danas ću vam pokazati kako da napravite ovu salatu od krastavca, pavlake i mirođije. Pa eto, ostanite sa mnom da vidite to do kraja ovog videa. Dobrodošli u moj novi video i na moj kanal. Ovo je kanal Aleksandrina kuhinja. Danas ću vam pokazati kako da napravite jednu brzu salatu sa krastavcem i mirođijom. Tako da ako volite ovako neke brzinske salate, možete da ostanete sa mnom do kraja ovog videa da to pogledate. Ne treba nešto puno namirnica, tako da ovo će biti veoma jedan brz recept. Pre nego što krenem na pravljenje ove salate, naravno ako želite da podržite moj rad i ovaj kanal, možete da se besplatno prijavite sa subscribe ili prijavite se i da kliknete na ono zvonce koje će vas obaveštavati ako sam nešto novo objavila. Također možete da mi ostavite i komentar, like ili neku sugestiju ili neki predlog šta bih mogla da popravim ili da šta već vi budete hteli. Tako da, eto, sada ćemo da pređemo na sam proces pravljenja ove salate. Ono što će vam biti potrebno za ovu salatu jeste, znači, krastavac, mirođija. Možete da koristite limun ili eventualno sirće, također beli luk po želji, ali inače zaista daje veoma specifičan ukus ovoj salati. Koristit ćete, znači, biber i so i naravno obavezan je jedna pavlaka. Također možete da stavite i majonez ako želite, ja neću da stavljam pošto je meni sasvim dovoljna ova pavlaka kisela. Ono što ćete prvo da uradite jeste da ćete da lepo ovaj krastavac ogulite. Kada ga gulite, nemojte da ga gulite, da kažem, svu ovu koru, nego idite neizmenično, malo ostavite ovo zeleno, znači ovako. I kada to budete uradili, možete ovaj krastavac da sečete na ovako, na krugove ili na pola, znači kako vi budete želeli i kako vama bude više odgovaralo. Tako da, eto, kad budete sve ovo, i naravno, krastavac stavljate onoliko koliko vama bude trebalo, znači ako imate veliku porodicu, onda naravno više, ako spremate samo za sebe, onda koliko vi budete mogli da pojedete. Kada ste, znači, ogulili ovaj krastavac, sada možemo da pripremimo ovu fil, što bi rekla. Znači, ovako, stavit ću ovde jedno dve kašike ove pavlake. Ovde ćete da dodamo malo, znači sve po ukusu radite, znači malo bibera, malo soli. Ja koristim ovu himalajsku so. Stavit ćete malo limuna, onoliko koliko vi budete hteli, ili sirćeta. I naravno, ovaj čen belog luka možete da narendate ili da ga isečete kako budete vi hteli. Kada ste sve stavili ovo, možete to sve lepo da promješate i da probate da vidite da li je dovoljno slano i začinjeno po vašem ukusu. Također, ako koristite majonez, isto to dodajte sada u ovom, momentu. Znači, ja ću da stavim još malo ovog bibera, pošto volim biber. Inače, ovaj fil je i ovako lep da se jede, da se umoče sa nekom koricom hleba. I sad to možete da ostavite sa strane i preći ćemo da sečemo, znači, ovaj krastavac. Sad ću ovako na pola i da ga sečem i da ga prebacujem posle ovde u ovu vaglicu. Mirođiju, naravno, stavljate onoliko koliko vi volite i po vašem ukusu. Ako ne volite mirođiju, možete da stavite i peršun, tako da to isto zavisi od vas. Naravno, ovu mirođiju ćete najsitnije da isečete i da prebacite zajedno posle sa krastavcem u ovu malu vaglicu. Evo, salatu sam spojila, znači sve sam lepo premešala. Možete naravno da probate da li vam odgovara slanost i začinjenost. Salata je gotova, možete da je prebacite ovako jedan panjirić. I kao što sam rekla, možete da jedete uz neko jelo glavno. Možete da jedete samo ovako ako su neka topla vremena, kao što su recimo ovde vruće danas.
Tako da, uz neko parče hleba, uz neki kroasan, ovo će biti super ručak. Ja se nadam da ste vi nešto novo naučili iz ovog videa, da ćete da napravite ovu brzu salatu od krastavca i mirođije ili peršuna, šta budete vi koristili u vašoj kuhinji. Da mi ostavite komentar, neki like ili neku sugestiju, kao što sam rekla. I uživajte u ovoj salati od krastavca i vidimo se u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro. Ćao!